Ako putnici znaju, recimo, koliko je kamenova u kaldrmi puta i koliko je zrna peska pod kaldrmom, iako znaju imena sveg drveća i svih travki što rastu pokraj puta, šta im pomaže sve to znanje, ako ne znaju gdje je put počeo i kada će se završiti i odakle su pošli i kuda idu?